Dobro jutro, dobar dan i dobro veče, dragi moji. Da, pričamo o filmu Mortal Kombat. Kaba, Boban, Lebi, Rajovic, Baki, Be Free. Impressive. Tako da svi vi koji niste gledali film Mortal Kombat, idite gledajte film i onda dođite da odgledate ovu epizodu, ovu recenziju, zato što ću da pričam otvoreno i neće biti cenzure, tako da ako niste gledali film, ne želim da vam uništim taj doživljaj, jer u ovoj epizodi ima dosta spoilera, tako da žao mi je, ne želim da pravim 2 epizode za ovaj jedan film, jer mislim da ovaj film ne vredi 2 epizode. Ne, film nije bio loš, Mortal Kombat drugi deo nije bio toliko loš, ali ispunio je sva moja iščekivanja i nije ispunio sva moja iščekivanja. Svideo mi se i nije mi se svideo. Znam da zvuči čudno, ali jeste tako. Verujem da se većina vas osjeća tako. Video sam komentare na nekim sajtovima o ovom filmu. Većina naših ljudi ne razumeju ovaj film. Ali većina je bila i iskrena i direktna i upravo su pogodili o čemu se radi u ovom filmu i kakav je film i gde su greške. Slušajte, film je odrađen u fazonu ok, igrica je takva i takva, hajde da napravimo i film takav. Velika greška. Imali smo razvoj karaktera u prvom delu i to ono što pravi da prvi deo bude topao i zanimljiv. I gledao sam prvi deo možda nekih 5-6 puta. Drugi deo, ovaj drugi deo, ako ću ga odgledati možda još 2 puta, i to ne znam kada, u jednom trenutku mog života, ali u skorije vreme neću. Ne, nije me toliko uzbudio, da tako kažem. Imamo smrti koje su obećane. Smrti dobrih likova i loših likova. Imamo isto tako nove karaktere, kao na primjer Johnny Cage, njega smo iščekivali željno i dobili smo ga. Karl Urban odradi svoj posao uvek, ali ja nisam želeo da vidim Johnny Cage u svojim 40 i nekim, skoro 50. Hteo sam da vidim Johnny Cage-a u punoj snazi, mlad i spreman za akciju. Trebali su da odaberu VVA, ne znam nija kako se zove, ja ne pratim to i mene to ne zanima, ali ima vas koji znate o kome pričam, mislim da se zove Kaz, nije ni bitno. Taj dečko bi bio savršen Johnny Cage, ja sam navijao za njega, čak mislim da je i on bio na onom posteru na kraju prvog dela u kojem je Cole Young gledao poster i znao je tačno da treba njega da pokupe. Cole Young je izgubio nekako centar dešavanja, znači ne radi se o njemu više. Ja sam se jako nadao da će on da preuzme mantiju Škorpiona. Međutim, to se nije desilo. Šta više, ubili su ga u ovom filmu, kako su mu smrvili glavu sa čekićem. Shao Kahn je nemilosrdan. Pao! Znači, ono je bilo ludilo. Ja sam stvarno bio u šoku i posle sam čitao malo više o tome o čemu se radi. Producenti su shvatili da ljudi uopšte nisu bili oduševljeni tom ulogom Cole Younga. Ali ono što nisu računali jeste da se Cole Young jako dobro razvio u prvom delu i mislim da nisu trebali da ga tek tako sklone, to jest ubiju u drugom delu. Ali uradili su to jer mnogi hardcore fanovi nisu bili za nekog karaktera kojeg nema čak ni u igrici. Nije on morao da bude glavna uloga u drugom delu, kao što je bio u prvom, ali mogli su da mu daju tu mantiju Škorpiona gde bi on konačno učinio da ono što smo mislili u prvom delu bude stvarno u drugom delu i to smo iščekivali u stvari mi fanovi. Ja sam veliki fan Mortal Kombata, odrastao sam tu igricu i znam tačno kako je to bilo kada je izašla prva igrica i kako je to kada je izašao 3. deo, 4. deo. Ljudi, znači, toliko sam ludeo dok igrice nisu izašle jedna za drugom, da ne pričam samo o onim filmovima tih 90. godina. Liu Kang, najjači lik. Ovde, u ovom delu, Liu Kang kao da se ne trudi dovoljno. Da, ne znam da ste primetili, čak glumac izgleda skroz drugačije. Njegova vilica je sasvim mnogo više, kako da kažem, kockasta, mnogo više razvijenija. Koliko sam mogu da pročitam o glumcu koji glumi Liu Kanga u ovom Mortal Kombatu iz 2026.
navodno je na snimanju naprsla njegova vilica i morao je da odradi operaciju vilice kako bi mu vilica mogla funkcionisati. Navodno. Isto to je Zac Efron pričao pre nekih 6-7 godina. Mislim, to su fore i fazoni. Svi znamo da je on to uradio estetski da bi izgledao kako želi da izgleda, kao muškarac. Mislim, Azijat, šta očekivati. Ali, gledajući njegovu facu iz Moćnih Rangera, kada je glumio u Moćnim Rangerima crnog Moćnog Rangera, i sve do sada, lik je prošao veliki niz promjena u svom životu, pogotovo svog tela. Primetio sam da Liu Kang nekako, ne da beži od borbe, ali nekako kao da nije fokusiran, nije tu. Pazite, Liu Kang je od uvek bio jedan od glavnih likova i vodećih likova. Ne znam što se desilo ovde, nekako nemam osjećaj da je on neki bitan lik u filmu. Zatim prelazimo na Jaxa. Mnogo mi bilo žao kada je Shao Kahn ubio Jaxa i to na najgluplji mogući način. Ali okej, nema veze. Mislim da su tu borbu mogli da naprave malo više hardcore, onako da se malo više kolju, da to bude nekako... Imamo scenu gde on udarao pod i ovi se zadrmaju, to jest likovi sa kojim je trenirao Liu Kang i Cole Young. Videli smo to na tom njihovom treningu dok su oni trenirali, on je to uradio, ali želeo sam to da vidim u borbi protiv Shao Kahna. Hteo sam da vidim više od Jaxa u borbi protiv Shao Kahna, jer oni su znači, to je trebalo da bude, međutim nije bilo ništa. Shao Kahn ga pobedio, wow, izbacio ga ko slinu, brate. Dosta borbe i dosta glume i dosta interakcije smo videli sa Sonjom Blade. Sonja Blade, glumica je perfektna za ulogu. Mnogo mi se sviđa, iako mi se nije dopalo u prvom delu, mislio sam, ali odradila je posao, to je bilo to, mnogo mi se dopalo. Uživao sam gledajući, pogotovo njene borbe. Zatim Sindel, what the fuck? Sindel je jedna od najjačih loših likova. Kako to da je Sindel, nekako su napravili borbe mnogo kraćim, mnogo brutalnijim, što je okej, ali su bile mnogo kraće, jednostavne pobede, pretežno. U cijelom filmu nekako mi je falila priča. Ja sam mislio da se fokusiramo na Johnny Cage-a, međutim, ne, Johnny Cage nije bio glavna priča ovog drugog dela. Glavna likuša, to jest glavni lik, glavni karakter ovog drugog dela je Kitana. Kitana je imala dosta vremena na filmskom platnu. Dosta interakcije sa možda par likova od svih njih. Mislim da je moglo da bude mnogo više, pogotovo sa Liu Kangom, jer njih dvoje treba da završe zajedno. Ali ovo je bilo tako glupo. Znači, ona za malo da je preminula, izgubila je borbu previše puta od Shao Kahna, da ne pričam, i opet se podigne kao, niko ne svira kraj, iako je bila i predugo na podu, ne, ona se podigne i onda se bori protiv Shao Kahna dalje, nastavlja borbu. To je ono što mi je bilo malo, to je to što pokušavam da vam objasnim sve vreme. Razradu likova, jako dobre dijaloge, jako dobar flow, to jest plovimo kroz priču u onim starim filmovima jako dobro. Dok u ovim novim filmovima sve je cak, desilo se, a sledeća scena, idemo dalje, ovaj je umro, nikoga ne spominje, nema ga, neće se pojaviti više i to je to. What the fuck, bro? Mislim da oni su napravili ove karaktere kao da su se ovi juče skupili, danas su došli da se biju, sutradan se biju, ovaj neki je umro i kao, jebika. Fali te topline, fali dobra razrada likova u ovom drugom delu, iako većinu znamo iz prvog dela, ali imamo nove likove o kojima sam teo malo više da saznam. Ono što mi je najgluplje bilo, Johnny Cage ne može da se bije bez jebenih naočara za sunce. What the fuck, bro? Zašto? Zbog čega? Jel može neko da mi objasni čemu se ovde radi? Sonja u jednom trenutku njemu kaže, pošto je on uplašen, treba da se bije protiv Barake. I on tu dobije batina, Baraka ga isprebija, dok je on na podu, ona mu kaže, Sonja Blade mu kaže, možeš ti to, samo glumi. What the fuck? Zato što on joj je rekao, ja sam glumac, ja nisam borac, druže.
pravi Johnny Cage zna da može svakoga da pobedi, zna da je vrhunski borac, zna da je on najbolji, ceni sebe više nego zlato koje postoji na ovom svetu, zna da je najveći šarmer, iako nije, zna da je najbrži, najbolji, iako nije, jednostavno njegov ego puca kroz krov. U ovom filmu prvi put vidimo Johnny Cage-a koji je slomljen, psihički nestabilan, nesiguran i koji nema dovoljno samopouzdanja. Jaka scena mi je bila gde Johnny Cage pije viski u jebenom baru, gde ga Ed Boon, koji se i zove u filmu Ed, služi viski. Brate, Ed Boon je izmislio Mortal Kombat. What the fuck? Ne, slušajte, ima dosta propusta u ovom filmu. Dosta propusta, nije kao prvi deo je bio... U ovom filmu su imali mnogo praktičnih efekata, mnogo praktičnih kostima, mnogo stvari je bilo praktično, ali dosta je bilo i CGI. Mislim, koristili su kompjutere, zelena pozadina, kako već. Ono što mogu da kažem jeste da par stvari nisu tako dobro odradili. Moglo da bude mnogo realnije, ali se vidi da nije realno, izgleda kao u igrici. Čak što više igrice u nekim slučajima mnogo bolja. Imali su mnogo veći budžet da urade ovaj film. Mislim da je propust bio taj što su imali previše likova, ali nisu znali šta će sa njima i nisu znali kako da igraju sa njima, pa su odradili samo ono što su videli u igrici. Imamo u ovom delu ponovo Kung Lao. Znate ko je još tu? Ko se vratio iz mrtvih? Ko? Vaš najveći lajavac. Tako je, i njegovo ime je Kano. Kano, da. Kano se vratio bez oka. Zamisli to. Ali, Shang-Chi mu je napravio novu. I to samo zato što je on bio dosadan. To je malo glupo. Inače, nisam video glupljeg Chia ni u igrici, ni u starim serijama, ni u starim filmovima. Ovo je bio najglup. Shang-Chi diže mrtve ratnike iz mrtvih. Mnogo stvari su radili pogrešno, ali mnogo stvari su radili dobro. Ok, nije mi smetalo što je Jade ćelava. To mi nije smetalo, čak ni što je Afrikanka. U stvari, Jade je uvek imala tamniju boju kože u igricama, čak i u onim prvim igricama. Tako da mi to nije smetalo uopšte, mislim da je sasvim okej. Ali ima tu nekih stvari kod nje koje mi se nisu svidele. Jednostavno, sedi na dve stolice. Nije znala gde će. Da li će na stranu Kitana ili će na stranu Shao Kana. Ok, ta mala borba, mogu da razumem, služi predugo i Kitanu, s kojom se sprijateljila i zavolila je kao sestru, i obrnuto, ali radi za Shao Kana, koji ju je spasio kada je bila klinka iz neke jame boraca. Šta ti ja znam. U svakom slučaju, razumem foru i fazon, ali tu borbu su mogli malo više da se malo više pozabave tim. Mislim da bi to bilo mnogo zanimljivije u filmu. Mislim da bi bilo dosta zanimljivo u filmu videti romansu između Kitane i Liu Kanga, ali ona ne postoji. Iz kog razloga? Ne znam. Zatim imamo tu Sonju Blade-a i Johnny Cage-a. Nikakva romansa. Čak ni ljubav na prvi pogled. Johnny Cage prvi put kada vidi Sonju Blade i u igrici, i u filmu, i u seriji, nebitno gde, oči mu ispadnu i jezik mu je do poda. U ovom delu je to bilo ono kao what the fuck? Ko si ti? Zašto? Mislim da su mogli u drugom delu da nagnu malo na tu stranu gde Cole Young ima svoju ženu koju voli, to smo videli u prvom delu koliko je voli, i svoju ćerku. To je jedna ljubav. Mogli su s tim da nastave u drugom delu, barem mali delić da su nam dali, gde se on oprašta od njih, mora da odlazi na taj turnir, gdje će možda da umre, kao što i jeste. I onda imamo zaljubljeni par kao što je Liu Kang i Kitana. Tu ljubav su mogli da razviju i zatim se dešava simpatija kod Johnny Cage-a i Sonje Blade. Ali mi ništa od toga nismo videli. Zašto? Ništa. U svakom slučaju, film, kao film, je okej. Uopšte nije loš. Možete da uživate nedeljno popodne, bam, imate film, kokice su tu i uživate. 2 sata dobrog filma, šta hoćeš više. Tuča na svakom koraku. Znači, strašno. I mnogo krvi. Ovo nije za klince nikako. Ja moram da dam ocenu, jel? Bilo mi je teško. Daću ovom filmu 4 zvezdice. 4 zvezdice. Borbe su bile okej, nisu sve bile prebrutalne, ali su bile okej.
Ono što želim jeste da u trećem delu vidim razvijanje likova. Želim malo više da uđem u njihovu psihu, da ih malo više shvatim i želim da mi bude mnogo žao kada, kao recimo, lik kao Jax, kojeg ja stvarno obožavam, lik umre, a meni je ono kao ok, next. Niste mi dali priliku da se zaljubim u likove, a to je ono što mene jako nervira u nekim filmovima, u stvari u većini. Tako da, eto, nije me ništa vodilo kroz film, osim želja da vidim sve te likove i kako imaju interakciju jedni sa drugima. Tako da, 4 zvezdice, definitivno 4 zvezdice, zato što želim da vidim šta će da bude u trećem delu. Mnogo me zanima 4. i 5. Mislim da će do 4. i 5. da useru svašta. Ali, nemoj da odmah skačemo na zaključak. Nadam se dobrom i da, bacite like, subscribe, puno vam hvala, ljubim u srce, ste mi živi, zdravi i vidimo se. It's showtime. Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory.